Pa pre svega da radimo o ovim koracima. Pričali smo malo pre o kakvom smo problemu bili kad je došlo već u martu do promene na tržištu. Da. Tad nismo imali popunjene kapacitete proizvodnje, već trgovinski lanci su polako počeli da se zatvaraju. Velika je bila kriza, pričali smo malo pre da nisam u tom trenutku video izlaz potraživanja prema radnicima, prema dobavljačima. Svi su se u tom trenutku uplašili. Ali evo, već prošli mesec smo imali 140.000 proizvedenih pari obuće. Bravo. Što je neki rekord, iako sagledamo i ove tri godine unazad, tu smo negde blizu rekorda, ogroman je kapacitet i sa ovim cenovnim segmentom već je to neki pozitivan rezultat ako gledamo Tigar obuću. Ako gledamo same, tu posmatramo i druge dve fabrike, fabriku hemijskih proizvoda i tehničke gume, same fabrike pozitivno posluju. Mogu da izdržavaju sebe? Mogu da izdržavaju sebe, ali tu imamo opterećenje sa našom administracijom koja je na trošku fabrika i onda to spušta naš rezultat da budemo negde na nuli ili negativni. Sa ovom proizvodnjom, kažem. Ova godina nije reper, zato što se desio se prekid proizvodnje od 40 dana, ali evo već muke ne idu same, uvek dođu neke druge. Jeste, jun, juli, avgust idu kako treba, avgust nam je isto sa proizvodnjom popunjen. Posle ovog remonta i kolektivnog godišnjeg odmora koji je neophodan da bi popravili mašine i remontovali za dalju proizvodnju, avgust će biti opet sa punom proizvodnjom i sa 2 do 3 radne subote. Moramo i to da uvedemo da bi ispunili želje kupaca. To je dobro. To me raduje tako. Da. Sad imate, možete da zaokružite jedan mesec po ovim mojim skromnim računicama našim sa kapacitetom proizvodnje. Evo ovaj jun, kao što sam pomenuo, 140.000 pari sa naša najveća fabrika, imali smo pozitivan rezultat. Ako gledamo, pokrili sve. Pokrili smo se. Da li, s obzirom da nosite ovaj džak cementa na leđima, da li smanjujete tu neke obaveze? Ili UPPR sad sve to štiti do daljeg? Nas UPPR štiti dok se odluka ne doneste. Tako se je. 17. septembra urađen je presek na oktobar prošle godine i to je neki presek gde će dugovi biti, da kažem, reprogramirani i gde će se odlučivati posle 17. septembra u kom tom pravcu ide. Da. Evo kažem, u svih 6 klasa, pretpostavljam da ćemo imati većinu ovaj put, svi pristaju na taj način namirenja, svi, ne mogu da kažem svi, nekome se i ne sviđa u kom tom pravcu ide, ali bitno da imamo većinu od 50% u svakoj klasi. Znate, ja hoću da vas, pored ostalog, pitam i onako kako bi vas radnici pitali. S obzirom na to da ljudi rade, dolaze, radit će i subote sad, što je dobro. Čim ima posla, dobro je da se radi, ne valja da sede kući. Kako situacija što se zarada tiče? Gde ste? Vi nosite neke, da tako kažem, nevolje od ranije kada su dugovanja u pitanju. Da li uspevate da izađete tu na zelenu granu? Da. Mi redovno isplaćujemo zarade. Evo sad je bila akontacija za prethodni mesec, već 20. Vidim da su radnici prijatno iznenađeni. Na njima je, opet ja moram i na njih nekako da apelujem, kako se približava godišnji odmor, tako i njihova koncentracija na poslu pada. Nisu bitne samo norme, ovde radi se o handmade, znači ručno. Ma i ovaj strah, i ova korona, sve to, ta psihoza. Strah i korona, što se odražava na procenat kvaliteta. Znači, evidentno je da se radi malo i odsutnosti samih radnika, strahu, nekim planovima, verovatno i za odmor, mada nismo u mogućnosti da idemo negde dalje. Ali eto, još jednom da apelujem da se svi skoncentrišemo na posao, jer od tog posla svi živimo. I apsolutno. Reci mi, koju zaradu su oni primjer? Ste tu neki prosjek dugujete, zarade je 40.000, preko 40.000 posle ovog zadnjeg povećanja, što, da kažem, za ovu neku našu strukturu i obrazovnu i nije uopšte mali prosjek. Prosek zarada za taj fizički rad. To su radnicima u fabrici. U proizvodnji. A da li se prati dinamika zarada za ove druge radnike? Naši koeficijenti su, dinamika zarada je za sve ista. Znači, ista. Ono, imali smo prošli put. Što prime radnici u proizvodnji, tog dana primaju i
administracija tako po mojoj odluci koliko je nešto, platni fond, nešto ako nije kasnije primao zaradu jer sam prioritet davao radnicima u fabrici. Ako nije tajna, koliko je platni fond? Ne mogu sad tačno da kažem. Dobro, cirka. Preko pola miliona evra je sigurno platni fond. Ne mogu sad, kažem, ne mogu precizno. Koliko jedinica proizvoda treba da se uradi za taj platni fond? Pa to je neverovatno. Ne za sad jedinica proizvoda. Ne, hoću da radnici ovdje razumeju da ako budu radili, novac ne pada s neba. Vladimir Ilić što nosi novac u unutrašnjem džepu. Prema tome, naravno, sve principi moramo sami se znaju. Da zaradimo, da imamo razumevanje i naših partnera. Razumevanje je pre svega, eto ovo što ste rekli, Decathlon naš najveći partner zbog ove krize koja je izazvana COVID-om i zatvaranje granica, pristao je na to da to se u bilansima ne vidi, vidi se loš bilans, ali mi imamo normalan cash flow što se tiče dotoka novca, zato što nam plaća već u našim magacinima proizvode. Znači njihovi kontrolori ovde registruju da je nešto proizvedeno i na osnovu toga, iako je to još uvek kod nas, uplate nam avanse da bi mi mogli redovno da izmirujemo plate radnicima, da kupujemo sirovinu i tako dalje. Kad se otvore granice, onda ćemo se dogovarati šta i kako dalje, ali radi se, evo, za tri godine smo došli do tog nivoa poverenja da možemo i na taj način sa jednom velikom kućom da funkcioniše. U početku ste rekli, kad ste došli, da je višak radnika bio negde oko koliko, 600 ste rekli? Pa jeste, to je nešto što je zacrtano od strane ministarstva. Vidim da je ministarstvo privrede to realno i procenilo. Kako je sad? Jer isti kapacitet proizvodnje imamo i sad. Jeste. Sa tim brojem radnika i kad smo imali praktično 500 radnika to više. To su zakone ekonomije. To su ti zakoni. Radnici se i više trude i više rade i veća efikasnost njihova. To još opet nije optimalno. Imamo određenih viškova, ali evo, polako to puštamo nekim u administraciji, pretpostavljam, ili? Administracija je najveći problem. Da. Znači, tu je evidentan višak. Obuća je, da tako kažem, lokomotiva. Kažite mi koju reč o ove dve fabrike druge. Fabrika... Jer morate da ih držite, želite da ih držite, imaju racionalnu proizvodnju neku, čisto po ekonomskoj računici. Mislim, surovo je sve sada. Jeste, surovo je sve, ali to su fabrike koje odlično rade. E, to mi je bitno, da. Fabrika hemijskih proizvoda mnogo bolje i fabrika tehničke gume rade nego fabrika obuće, beleže bolje rezultate nego... Jeste to i namenska malo? Namenska je veoma prisutna, upravo su potpisani neki ugovori, ali zbog tajnosti... Ne, samo je bitno da to sigurne pare, jel tako? Tako je, sigurne pare. Da. Ne znamo sad, to zavisi od države, od ministarstva odbrane, kad će da povlači te proizvode, pa i dinamika naplate, ali to su, da kažem, sigurni poslovi, gde tehnička guma može u narednom periodu da bude relaksirana što se tiče poslova, dobijaće poslove i na tržištu su otvorene opet neke nove kapije, fleksi, cevi, koje su opet nekako se ponovo otvorilo to tržište i u Grčkoj, i u Portugaliji, i u Italiji, već standardno. Radimo profile za stolariju, da kažem, gumene te elemente. Puni smo sa proizvodnjom i jun, juli i avgust. A fabrika hemijskih proizvoda, pored toga što radi za fabriku obuće, gde morali bi na tržištu kupujemo lepove. To se dopunjujete, da? Dopunjujemo se. Imamo izvozne poslove za Bugarsku, pre svega njihovu elektroprivredu. I imamo, ponovo vraćamo naše lepkove na široku potrošnju, da kažem, uskoro će u prodavnicama biti prisutni i naši lekovi i imamo neke perspektive razvoja što se tiče i ovih fabrika, uskoro ćemo uzeti neke nove mašine za proizvodnju i formule za proizvodnju lepka za miševe, na primer, što je, ja procenjujem da je potreba na tržištu i da ima veoma dosta prostora jer se radi o uvoznim proizvodima.